u novoj epizodi. Otac Nadinog deteta. Luka! Ako je neka loša vest kao što mislim da jeste, onda najbolje odmah i direktno. Luka je otac. Šta? Vi ste za mene moja poslednja želja. Molim? Ja ću uzeti taksi. Ne smijemo svi da zavljamo. Ajde, samo molim te, budi oprezna. I više nego što možda zamisliš. Sklepao si, Nadi, dete! Šta vam, ljudi, šta ste? Jeste svi poludeli? Šta vam je odjednom? Što ludi jebote? Igra sudbine. Večeras u 21. Na prvoj.